Postom radostim nadu moju u tebe, grijadušći, Gospode moj. Post ubrzava moju pripremu za dolazak tvoj, jedino čekanje mojih dana i noći. Post otanjava telo moje, da bi ono što ostane mogao lakše osvetliti duhom. Čekajući tebe ne želim da se hranim krvlju, niti život da oduzimam, da bi radost moga čekanja i životinja osjetile. No zaista, neće me uzdržavanje od jela spasti, ma se hranio peskom iz jezera. Ti mi nećeš doći ako post ne uđe dublje u dušu moju. Saznadoh kroz molitvu svoju da je telesni post više simbol pravog posta, vrlo koristan za početnika u nadi u tebe, no i vrlo tegoban za onoga ko samo pri njemu ostane. Zato unesoh post i u dušu svoju, da je očistim od mnogih drskih verenika i kao devojku spremim je za tebe. I unesoh post u moj da odagnam iz njega maštanja o svetskim stvarima i razorim sve vazdušne kule sazidane od tih maštanja, da bi moj bio ispražnjen od sveta i spreman da primi mudrost tvoju. I unesoh post u srce svoje, da bih njime umorio sve strasti i pristrasnosti svetske, da bi nebesni mir neiskazano vladao srce mojim kad burni duh tvoj naiđe. I naložih post na jezik svoj, da se oduči od beskorisnih priča i da uzdržano govori samo one reči koje krče put dolasku tvome. I udarih post na brige svoje, da bih ih sve oduvao ispred sebe kao vetar što maglu oduva, da ne stoje kao mutna magla između mene i tebe i ne vraćaju poglede moje ka svetu. I post unese u dušu moju smirenje pred nestvorenim i stvorenim svetovima i krotost prema ljudima i stvarima. I uji u mene hrabrost, za koju ne zna dok bejah naoružan svim svetskim oružjem. Šta je bila moja nada bez posta, do samo jedna tuđa priča što je išla od usta do usta dok nije stigla i na moja usta. Jedna tuđa priča o spasenju postom i molitvom postaje svojom. Lažan post prati lažnu nadu, kao što nikakav post prati beznadežnost. A kao što točak ide za točkom, tako istinit post ide za istinitom nadom. Pomozi mi da radosno postim i radosno se nadam, najradosniji prazniče moj, što mi se približuješ sa sunčanim osmejkom.